osmislili smo da napravimo jednu veliku gradsku žurku. Povod se zna, povod je sve humanitarnog smisla, to jest humanitarna pomoć za Lenu Ćirić, moju ćerku. I ovaj, koncepcija je da pokrijemo muzički program negde sve, za svakoga po nešto. Od nekog ganijeg zabavnog repertoara do neke sredine gde je ono što se sada sluša u klubovima, svadbama, 18. rođendanom i tako to. I možda pred kraj neka pesma kafanskog tipa, tako da bi pokrili ceo deo repertoara, ceo program, da ljudi svako po nešto čuje što je za njegovu dušu. Uz to imat ćemo tamo prodaju pića, mislim da će biti pivo, sokovi, voda i šta kako. Sam prihod od toga ide na Lenin račun Budi Human, tako da svi pevamo, sviramo, družimo se i radimo s jednim istim ciljem, da prikupimo taj ostatak novca koji nam fali da bi zvali Acibadem kliniku u Turskoj, da zakažemo operaciju, nadamo se u septembru, već početom septembra, da već dobijemo termin. Ono što je važno da kažemo, koliko će izvođača biti. U pitanju je jedan bend koji će svirati sve ono što... Pa da, nije izvodljivo da svi sviraju dok se promeni bend, dok tu ima dosta pauze, dugo bi trajao ceo program. Svakako, i možda bi se desili neki tehnički problemi kad se bend menja. Ovako, jedan bend svira, prati sve izvođače. Biće sigurno, za sada imam 19-20 izvođača, po dve, neko jednu, neko dve pesme. Ovih dana će se prijaviti 100% još neki, znači preko 20 vokalnih izvođača, tako da se nadamo jednoj lepoj atmosferi, jednoj raznolikosti, da to bude onako baš, da svako zbog nekoga dođe i da onaj koji nije došao zbog nekoga bude zadovoljan od sviju nas što će da vidi i čuje. 20 izvođača, mahom iz Pirota, ali će biti gosti sa strane. Možemo li da najavimo nekog? Ovako, imamo par kolega izvođača sa strane, naravno, jedan ili dvojca iz Dimitrovgrada, možda jedan dvojca kao i član benda iz Babušnice koji već svira sa njima, možda i otpeva, svakako svi su dobrodošli. Imamo jednu kolegu, dolazi iz Niša, baš za taj slučaj, zadovoljstvo mu je da nas ispoštuje i da da svoj prilog na bilo koji način, pa i na ovoj pevački. I 99%, samo nisam potvrdio, ali mi je obećao poznati naš muzičar i pevač Srećko Gajić Krečar, da će doći i da nam i on da podršku i da se pojavi. On nam je inače, svi znaju, dao podršku na početku, i to veliku podršku. I eto, to je to. Nadamo se jednom uspešnoj žurci, uspešnom koncertu, kako već, jednom lepo druženju. Da ostavimo i trag našim sugrađanima, Pirećancima, a i na taj način sakupimo preostali iznos koji nam fali da bi zakazali put. Očekuje nas dobra atmosfera, dobra zabava pre svega, sa humanitarnim karakterom, što je u stvari cilj cele ove priče. Pa baš tako. Možemo li da kažemo samo na kraju koliko još nedostaje do onog iznosa koji je potreban za operaciju? Da, ja jutros nisam gledao kakvo je stanje, pošto je stanje na fondaciji Budi Human transparentno, nisam gledao koje je stanje, ali mislim da fale nekih 4-4,5, možda 1000, može biti tu 5, postoje nepredviđeni troškovi, ali mi pričamo o onoj nekoj glavnici ceni tog zahvata, tako da nekih, hajde da kažemo, možda tih 4000 eura ili 500000 dinara. I sad se iskreno nadamo da jedan dobar odziv, ovom prilikom pozivam sve ljude, sve dobre ljude, da dođu i koliko može da pomogne, da eto, učestvuje.